strani, ovaj meč ekipu Vardara je jako skupo koštalo ovo učešće u Ligi šampiona, mislim, ipak i verujem da su njihovi prioriteti usmereni na Ligu šampiona i da su premoreni, ali ipak ovo je jedna velika pobjeda za nas nad jednom velikom ekipom iz Skoplja. Ja mislim da smo imali i više motivacije i više želje i više snage s obzirom na jako teške utakmice koje su proživjeli i jedan emotivni stres i veliku pobedu nad Vislom kući i sve je to koštalo, sve to košta i ja im čestitam i na prolasku u najboljih 8 u Ligi šampiona, to dovoljno govori o njima. Mislim da je sasvim sve jedno. Šta da im poručim, pa ipak Kielce je moj klub, igrao sam tamo 4 godine, jako lepa vremena sam tamo proveo i moram da priznam da ipak ovog puta navijam za njih.